Došao je ovaj naš predsednik za govornicu. I mene... Dragi prijatelji, dragi Voždovčani, pre svega, a kad kažem Voždovčani, mislim i na vas iz Ripnja, Pinosave, Zuca, Belog Potoka, Banjice, Kumodraža, Jajinaca, svakog drugog mesta. Jer jedna od osnovnih stvari koju smo uradili u prethodnom periodu je bila ta da izbrišemo razlike između centra grada i svakog drugog mesta u našem Beogradu. Isti, jednako dragi ljudi žive nama u svakom delu Beograda, zato smo o njima brinuli i zato ćemo i u budućnosti da brinemo. Hoću da vam se zahvalim, dragi prijatelji, na jednoj neverovatnoj podršci svih ovih godina. Ja sam danas došao, iako mene koleno ne boli kao našu Vesnu, nešto sam zaribao, pravo da vam kažem. Jedva sam izdržao sastanke u Turskoj i u Austriji, ali nisam mogao da propustim ovo danas i da vam ne kažem. I da vam ne kažem koliko je važno da svi budemo ujedinjeni i da ih pobedimo. Da ih pobedimo ponovo, da ih pobeđujemo zbog budućnosti Beograda, zbog budućnosti naše dece. Dragi prijatelji, mi smo u prethodnih 4 ili 5 godina grešili, nema nikakve sumnje. Svi ljudi greše, ne poznajem nikoga koji ne greši. Ali za razliku od mnogih drugih, takođe moram da kažem, mi smo radili i gradili, i radili i gradili svakoga dana. Ustajali rano, legali kasno, vredno i marljivo se borili za budućnost naše zemlje. I naša Srbija stoji, politika naše Srbije stoji na dve noge. Jedna je očuvanje mira i stabilnosti, zato što je našoj zemlji i našem narodu potreban mir. Potrebno nam je da gajimo decu, a ne da ih dajemo u Bog zna kakve političke ciljeve. I sa druge strane, potreban nam je ekonomski razvoj. I da vas podsjetim, pre 4 godine, kada smo krenuli u teške reforme, kada smo krenuli u mere fiskalne konsolidacije, mnogi od vas su škrgutali zubima, mnogi su me tiho, neki i glasno psovali, ali danas, posle izvesnog vremena, kada vidite da smo uspeli da smanjimo javni dug sa 77% bruto domaćeg proizvoda na 57%, koliko je danas, kada smo uspeli da smanjimo nezaposlenost sa 26% na 12%, kada smo uspeli da budemo apsolutni šampioni u broju i visini stranih direktnih investicija, da biste vi, dragi prijatelji, samo znali, stranih direktnih investicija u 2017. bez ikakvih privatizacija, imali smo gotovo 3 puta više nego Hrvatska koja je članica Evropske unije. Mi 2 milijarde i 600, oni 946 miliona. Imali smo za gotovo milijardu više nego što su imali zajedno Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Makedonija i Albanija. Dakle, i to govori o tome kako se slika o Srbiji menja, kako Srbija postaje drugačije i bolje mesto za život i kako ljudi u celom svetu sve više veruju u našu zemlju. A za to vreme, u najtežim uslovima, naši ljudi u Beogradu su radili. Radili su da bi mogli da pokažu rezultat, da biste mogli u mnogo sela danas da kažete da imamo rešeno pitanje vodovoda, da imamo rešeno pitanje kanalizacije, da to rešavamo posle mnogo desetina godina. I ja ću da vas podsjetim, pre više godina, ne znam koliko je bilo, 7, 8, doveo sam nekadašnjeg gradonačelnika Njujorka, Rudija Đulijanija, u Beograd. Plovili smo zajedno Savom i ja sam mu pokazao prostor današnjeg Beograda na vodi. On je rekao,
izvanredno je da tu podignete grad. Čovek koji je obnovio, podigao, obnovio Times Square i napravio ga najpoznatijim trgom na svetu u Njujorku. Rekao je, fascinantna ideja, gurajte to, borite se za to kada budete u prilici. A onda su mi se smejali. Smejao mi se i tadašnji gradonačelnik i njegov pomoćnik i Đilas i Šapić. Smejali su se jer su mislili... Smejali su se jer su mislili i nije to baš neki projekat. Nema tu mnogo za njih da se stavi u džepove pa nisu ni bili zainteresovani. Ali ovde ima mnogo da se stavi u kasu Beograda, da privlačimo turiste iz celog sveta, da njihov broj bude 10 puta veći nego što je bio. I zato smo to uradili. I danas im više ništa nije smešno, imamo najlepšu promenadu u ovom delu Evrope, imat ćemo najlepše i najvišu zgradu u jugoistočnoj Evropi i najlepšu ćemo da imamo baš tu u Beogradu na vodi. Onda su... A onda su rekli, pa dobro, nemamo baš objektivne kriterijume, zašto bi to danas bilo bolje? Ajde da vidimo jedan objektivni kriterijum. Imamo li danas više turista nego pre 5 i 6 godina? Verovali li ne, imamo ih gotovo 2,5 puta više nego što smo ih tada imali. 2,5 puta više. Dolaze ljudi iz svih delova sveta. I kao što sam vam tada obećao Beograd na vodi, i hoću da se zahvalim gradskoj vlasti, hoću da se zahvalim i gradonačelniku Malom na hrabrosti da taj projekat gura uprko svim pritiscima i pretnjama. Hoću svim ljudima iz gradske vlade da se zahvalim što nisu stajali kada su ih svi saplitali, kada su svi pokušavali da ih onemoguće u tome. Ali hoću i da vam kažem još jednu stvar. A vi znate da kada to kažem, možemo da kasnimo dan ili 5 meseci, ali ćemo to da uradimo. Sad vam kažem, idemo u projekat izgradnje metroa i izgradit ćemo metro u Beogradu. Sve ono što smo sanjali, sve ono što smo sanjali 40 i 50 godina, i što nismo uspeli da ostvarimo. Ja vam kažem polako, ali sigurno ćemo da ostvarujemo. Ali ne može taj san da se ostvari ako kažemo imamo metro, imamo velelepni Beograd na vodi, a da nam ljudi kažu u Ripnju, ali mi u Ripnju nismo ništa dobili. Ne može čovek u bilo, ili u Batajnici, ili u Železniku, ili u Ostružnici, ili bilo kojem drugom mestu. Ja zato tražim od ovih divnih ljudi na listi. Pogledajte kakvu listu smo mi kandidovali. Sa nama su i naši koalicioni prijatelji, ali sa nama su ljudi koji su najbolji u svojim oblastima. Sa nama su ljudi koji nisu članovi naše stranke. Sa nama su ne zato što im je potrebna vlast, već zato što vole našu zemlju i naš grad. Sa nama su zato što ti ljudi i te kako dobro prepoznaju ko su oni koji mogu da urade te stvari koje obećaju. I zato što znaju da naše reči nisu prazna obećanja. I zato što znaju da mi od toga nećemo biti nimalo bogatiji, bit će bogatiji Beograd. A oni koji su se obogatili, koji su i danas multimilioneri, koji su danas najveći tajkuni u zemlji, nemoj oni da nam pričaju o poštenju i o načinu kako se pošteno vodi grad. I ja da vam odmah kažem, ja o njima neću da kažem ni jednu uvredljivu reč. Njihove reči mržnje o nama i o vama najbolje govore o njima. A mislim da je naše da govorimo o onome što ćemo da uradimo u Beogradu, o onome što smo uradili i onome što tek planiramo da napravimo. Naš posao je da radimo za budućnost, a oni neka ostanu u mulju prošlosti. Pitaju me ljudi, kažu, pa oni planiraju šta god da se desi, da izađu, da šetaju, da izlaze na proteste. A moj odgovor svima njima, ne znam šta planiraju. Ali nisam naročito ni zainteresovan, jer ono što sam do sad slušao, ni P od plana nisam video. Video sam od planova
Kažu, gradit ćemo škole tamo gde bude potrebe. Pa slušajte to, ja ne znam, to deca sa 3 godine, 4 bi pismenije i pametnije napisala. Bar bi negde znali gde je ta škola potrebna. Oni ne znaju ni gde su nam škole potrebne, a kamoli šta drugo. Ali nevezano za to, moj odgovor njima je, šetajte vi, protestujte vi koliko hoćete. I danima, i nedeljama, i mesecima, i godinama. Bar neke koristi od vas. Kupit ćete negde neku vodu, Coca-Colu, platit ćete PDV. Platit ćete PDV. Živeće beogradski ugostitelji od toga. Ovako nikakve druge koristi od njihovog političkog delovanja i nema. Nisu se oni kandidovali, dragi prijatelji, zato što vole Beograd, već zato što vole kasu Beograda. A ja hoću da se pohvalim pre svega, dragi prijatelji, da se pohvalim pred vama pre svega onim. Pustite sve to što je uradila republička vlada, a veliki je posao napravila, da mi 2 godine za redom imamo suficit u budžetu. Pa kad je to Srbija imala u svojoj istoriji? Nikada. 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 Sad ima. A sad, za Beograd 1.200.000.000 su bile obaveze grada i gradskih preduzeća kada su tajkuni upravljali ovim gradom. 1.200.000.000 kada su upravljali Đilas i njegov pomoćnik Šapić. I ja vas sad pitam, a danas je to za nekih 520 miliona evra manje. Za 520 miliona evra svako od vas, divnih penzionera, radnika, omladine, svih koji se ovde nalazite, za toliko ste manje zaduženi i vi i vaša deca. Zato što je neko bio sposoban da te dugove smanji. I ne samo naplatom građevinskog zemljišta, već boljim funkcionisanjem gradskih preduzeća. Jer vi ljudi razumete, njima je parking servis bio na gubitku. Ja, vi možete to da razumete. Kakav lopov treba da budete da vam parking servis bude na gubitku? Šta to treba da uradite da biste to uspeli da napravite? Ali da pustimo mi njih, da pustimo mi tajkuna broj 1 koji sve to kontroliše, neka oni maštaju, samo neka oni maštaju i neka sanjaju da će da upravljaju Srbijom i Beogradom. Ja očekujem da im vi 1.4. marta kažete gde im je mesto, da pokažete koga želite da upravlja Beogradom. A mi ćemo ih pobeđivati na svim drugim nivoima. Kažu pre neki dan u novinama, a kaže, Vučić ide na sve ili ništa. Ne, nego ću da idem u koaliciju sa vama ili da vas molim za tajkunsku milostinju. Pa naš je životni cilj da se izborimo protiv onih koji pljačkaju i koji razaraju našu zemlju. Naš je životni moto da uradimo nešto za naš narod i za naše građane. Naš je životni cilj da uradimo taj metro kao što ćemo da uradimo do kraja i Beograd na vodi. Naš je životni cilj da ljudi u svakom beogradskom naselju imaju i ambulantu i apoteku, da imaju i vodovod i kanalizaciju i da mogu da žive na najbolji mogući način onako kako se živi u svetskim metropolama u 21. veku. To je ono za šta se mi borimo. I slušajte, ova lista divnih ljudi koji su tu, kao što rekoh, zato što vole ovaj grad, zato što vole vas, građane Beograda. Doktor Radojičić, čovjek koji je ceo život posvetio deci, našoj deci. Ko zna koliko naše dece ovde odavde izlečio. A videli ste prvi dan kako smo ga kandidovali. Prvi dan kako smo ga kandidovali, oni su ga napali. Odjednom više valjda nije ni dobar doktor. Valjda ne leči decu. Pa su to radili sa Ajom Jung ovde prisutno. Bila je najbolji festival imalo u Evropi. Kako je došla na našu listu? Ma kakav festival, ona ne zna ni da igra. Nije ni balerina. Nije ništa. Vesna Stanojević, žena koja se ceo život bori protiv nasilja u porodici. Posebno protiv nasilja nad ženama. Ma ni ona ne valja. Pa ne damo vam da svi ti najbolji ljudi ne valjaju. To su najbolji ljudi ovog grada. To su ljudi koji vole ovaj grad.
i ne damo na njih, ne damo na našu decu. Imamo sportiste najbolje. A koga su drugi kandidovali, a da ga niste videli već stotinu puta u političkim igrankama? Pa pričali su nam o tome kako spremaju ne znam kakve iznenađenja. A iznenađenje im je Saša Janković na listi. To im je valjda najveće iznenađenje. To je onaj... A ljudi, jeste vi čuli, ja sam se, da se nasmijete, da vam kažem, teški su mi dani bili prethodni, neće biti laki ni ovi koji dolaze sa posetom Hrvatskoj, ali to je moja obaveza, moja dužnost. Ali hoću da vam kažem, mora čovjek ponekad da se nasmeje. Ja sam se pitao, a što li oni onoliko šetaju? Vidim, imaju dobru liniju, dobra skupa odela, sve u redu. Što toliko šetaju, šta hoće? I onda smo nedavno saznali da su oni šetali očekujući da ja postavim Sašu Jankovića za premijera. Vi stanete, ljudi, i to nisam ja rekao, nego je to rekao akademik Dušan Teodorović, da mu je to Saša Janković govorio. I onda vi stanete i pitate se, ljudi, je li ovo moguće? Ljudi, šta je ovo? Pustite to što to nema veze sa zakonom. Šta ih briga za zakon? Kako su oni to mislili? Šta su to želeli? Da oni stvarno pomisle da ih se mi toliko plašimo da ćemo da im damo da uništavaju našu zemlju. Mi, za razliku od njih, ukoliko nas pobede, a nisu daleko od toga da nas pobede, ali ja još računam da imamo nade ukoliko se budemo motivisali i borili da ih pobedimo. Nisu daleko da pobede. Ako pobede, čestitaćemo i u tome se razlikujemo od njih. Ali ćemo pre toga da se borimo svim srcem, da se borimo svom snagom, da pokažemo šta smo uradili i šta još možemo da napravimo za Beograd. A mogli ste i vodu da mi pripremite, sad je kraj, pa nema veze. Dakle, da vam kažem, nemojte da podcenjujete naše političke protivnike. Mnogo su moćni, mnogo su jaki, mnogo para imaju. Sve ono što su pljačkali u prethodnoj deceniji, tajkuni najmoćniji u Srbiji ih podržavaju i jedino što žele, to su beogradski placevi i beogradska kasa. Ne interesuju njih izbori ni u Negotinu, ni u Boru, ni u Aranđelovcu, ni u Kostolcu, ni u Pećincima, gde god da smo ih imali. Tamo nisu ni učestvovali, zato što tamo ima samo muka narodna, zato što tamo imaju problemi. Sa tim problemima nek se suočava Vučić i njegovi, a oni će tamo gde ima para da se trpa u njihove džepove. E, ne damo im naše pare. Naše pare hoćemo u ruke poštenih ljudi da urade nešto za našu decu. Hoću na kraju da se zahvalim penzionerima, da se zahvalim ljudima koji su izneli teret reformi, koji su nas razumeli od početka i podržavali. Hoću da im kažem veliko hvala i vama penzioneri, i vama radnici i službenici. Ove godine ćete imati nova povećanja plata i penzija. I imat ćete i osjećat ćete bolji život i vidjet ćete zašto smo ovako vredno i marljivo radili. Posebno hoću da se obratim vama, hiljadama mladih ovde. Hoću da vas zamolim da razmišljate o tome šta možete da uradite za svoj grad i za svoju zemlju, da svoju budućnost planirate u Srbiji, da se borite, da ne čekate i ne kukate, da se borite, da počnete da učite snažnije i jače, da radite više i da gradite budućnost, da je napravite bolju za vašu decu od onoga kako smo je mi vama ostavili. I na kraju, nemojte da se ljutite na mene ako nekada od mene ne čujete psovku ili odgovor koji biste želeli da čujete. Zato što ja smatram, i kada nas neko uvredi, a iz druge zemlje, da je bolje ponekad da prećutimo ili da mirno odgovorimo. Zato što smatram da je mnogo važnije, kako je velikan srpske književnosti Bora Pekić govorio, ne da ljubimo decu, ne da ljubimo zemlju svojih predaka, već da ljubimo zemlju dece
naše dece po koje će oni da hodaju. I to je ono što je suština naše politike. Molim vas da podržite ove divne ljude, da podržite najbolju listu za Beograd i da ih pobedimo, da ih pobedimo još jednom i da ih pobedimo ubedljivije nego prošli put. Zato što volimo Beograd. Živela Srbija!